Dobar dan, gledate Tri tačke. Život čoveka je ispunjen kada ima priliku da uživa u onome što voli. Porodica, posao, prijatelji čine naš život. No, verujem da su posebno srećni oni koji, pored svega što su realizovali u životu, nađu i ono čarobno vreme za svoja zadovoljstva, naročito kada su neobična i ostavljaju posebna sećanja za ceo život. Moj gost danas je primarius dr. Milan Colić, hirurg, direktor klinike Colić, ali i strastveni moreplovac i avanturista koji se nedavno vratio sa jedne velike regate po okeanima. Pogledajte u nekoliko minuta kako je to izgledalo, a trajalo je 19 dana. Coliću, dobar dan. Dobar dan. Uzbudljivo je bilo, meni se ljulja samo od gledanja. Boga mi, ljuljalo se. Ljuljalo se, da, 19 dana je trajala regata. Tačnije, 19 dana, 23 sata i 5 minuta, to je naše prolazno vreme. Tačno, vas osmorica na moćnom brodu, ali prilično malom, rekla bih. Sprem okeana prilično tako je, malom. Tako je. Pa brod ima 45 stopa ili 13 i nešto metra, 13,5 metara. Dakle, mali, najmanji je u toj regati bio 9, a najveći je bio pa 22-23 metra. Znači, nisu to veliki brodovi. Nisu to veliki brodovi, okean je ogroman i ovo je bilo vaše, iako volite mnogo da putujete, plovite, ovo je bilo prvo vaše putovanje preko okeana i niste znali tako šta je vas čeka. Tako je. Znali smo i nismo. Danas smo živimo onako što kažu u obilju informacija. Ali ja sam onako od uvek hteo da doživim neki segment, jer more i okean se nisu menjali mnogo, mnogo, mnogo stotina godina, milenijumima. I ja sam uvek razmišljao o ljudima koji su ovo radili i pre 500-600 godina. Oni su imali i svoju porodicu i neke ljude koje su voleli i imali su veliku znatiželju, veliku hrabrost. I nisu čak ni znali da li postoji druga strana. Tako da, u principu, nisam se, ne mogu da kažem da se preterano informisali. Mi smo se prijavili za regatu. To je regata, transatlantska regata, najstarija, mislim, na svetu, koja ima tradiciju dugu 30 godina. I ono što mi je posebno drago, mi smo se raspitali, niko nikada nije to organizovano uradio iz Srbije i Crne Gore, do mi sada.
prvi put. Bilo je ljudi koji su sporadično učestvovali kao članovi posade na raznim brodovima. Ovako organizovano mi smo jednostavno krenuli. Da, nedavno, pre par meseci, bio u ovoj emisiji čuveni beogradski frizer Voja Radivojević, koji se godinama takmiči, trenira. To je potpuno sad jedna druga kategorija. Oni imaju silne pehare, nagrade. Pa je pričao kako se to trenira, koliko mora da se vežba, koliko mora da se bude uigran. Vi ste nekako drugačija ekipa. Iako ste morali da budete vrlo sinhronizovani, ali prosto nemate tu istoriju priprema. Moram da priznam svima koji se bave jedan na ovoj teritoriji, negde idol. Mislim, on je jedan od starijih i boljih i pravi takmičar. Ono što je interesantno kod nas, kako sam se ja šalio, mi smo kulturno-umetničko društvo koje je krenulo preko Atlantika. Ali to smo shvatili. Znači, krenuli smo zaista, svi smo mi bili ljudi od mora. Ljudi koji su bili i posada iz Crne Gore, to su momci koji su čitav dan i čitav život na moru, ali kao jedriličari amateri ili kao ribolovci. Ja sam se takođe bavio jedrenjem 10 godina, sve do negde od 80. do 90. Međutim, posle toga sam imao pauzu. Bio sam letnji jedriličar sa porodicom 2-3 nedelje i naravno na ovom katamaranu kojim smo išli, vlasnika Nikola Pavić i mog dobrog prijatelja. I onda smo stalno pričali i maštali o tome da, eto, zašto mi jednom ne bismo prešli Atlantik. I onda još nekoliko ljudi koji su se tu priključili, veoma dobri prijatelji, moj prijatelj arhitekta Saša Đorđević, Vukašin Žižić iz Amerike, Ljubomir Bjelica, takođe živi u Americi i došao je samo zbog toga, kažem, Nikola Pavić, vlasnik, Jovan Simonović, naš snimatelj. Napravili smo Radojica Raca Gardašević iz Herceg Novog, Milan Vukićević iz Herceg Novog i mi smo svi zajedno jednostavno rešili. Oni se čak nisu ni poznavali dovoljno dobro, ja sam ih negde upoznao. To je na neki način, da kažem, neka moja ideja. Bio sam negde spiritus movens cele te akcije i na kraju smo to ostvarili. Ovo sad što ja držim, a vi ćete videti za nekoliko sekundi, je ilustrovana politika iz, sad ću vam reći, 22. juni 1996. godine. Tačno pre 20 godina, gde je dr. Colić u jednom intervju rekao da će pre ili kasnije preći Atlantik. Tako je. I tačno 20 godina kasnije to se dogodilo. Tako je. Držimo obećanje u svakom slučaju. Eto, ima neke simbolike. Na prvoj strani je Marilyn Monroe, bavim se estetikom i lepotom. Sada, eto, unutra nečega zaista čemu sam ceo život onako, da kažem, negde stremio i priželjkivao da se desi, eto, desilo se. Da, pretpostavljam da je 20 godina prošlo između ostalog zbog toga što ste vi jedan vrlo zaposlen doktor. Imati privatnu praksu i raditi i operisati maltene, to jest ne maltene, nego vjerojatno svaki dan, to je ogromna jedna i obaveza i odgovornost i mnogo, mnogo posla. Treba i odvojiti vreme za ovako nešto. Jeste, moram da zahvalan sam što kažem neki način sudbini životu i nekim stvarima koje su me odredile da mogu da uživam i u poslu, ali da mogu da uživam eto i ovim nekim, da kažem, privatnim hobijima, izazovima. Iako je ovo jedrenje preko Atlantika bilo, da kažem, prilično ekstremno. Kada to uporedim, za 30 godine prešlo 26.000 ljudi. Znači manje od 1.000 godišnje. Mislim da se čak više ljudi propne na Mount Everest nego što pređe Atlantik godišnje u ovoj nekoj organizovanoj priči. Okean je veliki, ja to svaki put kažem iz jednog strahopoštovanja i ne znam uopšte da li bih ikada se odvažila na nešto velikim brodom, a kamoli malim. Jel možete da nam ispričate kako izgleda, eto, 20-ak dana na moru, na jednom malom prostoru sa ljudima, koliko god da si dobar sa njima i koliko god da su oni divni ljudi, prosto kažu da za ljudsku psihu to nije baš uvek prijatno. Postoje posade, mi smo to videli kada smo stigli, koje gde je bilo i po 10-15 ljudi, ne razgovara niko ni sa kim kada priđu. Zaista moram da se pohvalim, mi smo bili savršeno dobro uklopljena ekipa. Možda je čak pozitivno bilo to što se nismo malte ne poznavali, evo, Saša Đorđevića, mog prijatelja. Nismo se poznavali i dok je teklo vreme, mi smo praktično se otkrivali na neki način. Mislim da to bila velika prednost. Nije zaista bilo ni jednog ozbiljnijeg, da kažem, sukoba. Možda onako nekih razmirica koji posle toga uz čašu vina ili uz neki normalan razgovor apsolutno prođu i to je normalno. Jer i puno adrenalina tu, ipak je to put od 6.000 km, skoro 6.000 km preko mora i kada su nas naši zvali i rekli pa vi ste verovatno jedni pored drugih.
U tom trenutku mi smo na razdaljeni po širini Jadrana jedni od drugih i ne vidimo se po 4, 5, 6 dana. To satelijski snimak prikazuje, a mi nismo svesni ovoj distanci. Veliko je to prostranstvo i tek tada dobijete utisak. Pitaju ljudi, kaže da li je bilo nevreme. Naravno da je bilo nevremena, nije uvek bilo sunčano i lepo. Nevremeno se dešavala na dnevnoj bazi 2 ili 3 puta danju ili noću. Ali znate kako na to se naviknete? Zbog toga smo i krenuli. Bilo je talas i do 10 metara. Bilo je i sunčanih dana kada smo skočili u vodu i kupali se na... I valjda. Apsolutno. Kako se niste plašili ajkula? Pa nemaju one šta da traže, ako je baš dotle došlo da, iako smo baš te sreće, onda... A to je baš izazivanje sudbine. Zaista nismo razmišljali veliko o tome. Mislim, mada je bilo ljudi koji su se pitali, pa što... I odmah to prvo pitanje ajkule. U principu, oko nas je bilo kitova, bilo je delfina, ajkula, hvala Bogu, nije bilo. Ali kada, na primjer, padne mrak ili kada vi vidite da ide jedan crni oblak koji je, ne znam, veličina opštine Vračar ili Novog Beograda, ide na vas, ispod njega se vide munje, gromovi, to dolazi na vas, vi ne možete da pobegnete. I samo što obučite neku kabanicu, izađete, preslišate se šta prvo, drugo, treće treba da uradite ukoliko se nešto desi, možda da pojačate dežurstvo, jer mi smo se menjali na 4 sata i uvek su bila najmanje 2 člana posade budna. Ako treba, pozovete još nekoga, da svi onda motorimo, pazimo da nas vetar slučajno ne okrne, da jedra budu skraćene na vreme, da budemo pripravni ukoliko se nešto desi i tako dalje. Znači, to je to. I to nevreme traje nekada 15 minuta, nekada 2 sata. I obavezno prođe, a onda sledi opet onaj divni ciklus, jer to su predivni zalati sunca, svitanja, boje, prosto nešto što zaista nemoguće doživjeti ukoliko se čovek ne udalji tako daleko. Šta najviše raduje, a šta najviše plaši kada je čovek na sred okeana? Mi smo bili... I sada smo dobri ribolovci, tako nas je uvek radovao svaki ulov, jer to je značilo sveža riba za večeru. Plaše, naravno, pa znate kako, neprijatno je, dođe neki adrenalin kada se vidi da se more diže. Onda se ne zna dok li će ići ta granica. Mesec dana ranije na tom putu je nestao super tanker na toj istoj ruti i nisu našli ni kutiju šibica, ni jednog člana posade, nikoga. 7 dana iza nas išlo nevreme iz Limskog zaliva koje je nosilo... Vetar je duvao preko 70 čvorova, hidroelektričari znaju šta je to. To su talasi koji su 15-20 metara. To verovatno ne bi preživjelo pola regate, ne samo mi. A mi smo negde išli u tom nekom sendviču u paketu lepog vremena. Znači, mora čovjek ponekada da ima i sreće. Naravno da smo se plašili da se nešto nama ne desi. Razmišljali malo o tome, ali mislim da nije bilo nekog suštinskog straha. Da, u suštini vi kada krećete na tako dalek put, vi pogledate neku dugoročnu vremensku prognozu, stručnu, ono, jeli, tu, kako se zove. Da, koliko god se može. Da, ali to ne znači da nema iznenađenja na svakom koraku. Naravno, znate kako kaže neko, je to, ostalo nam još 1000 milja i sad kao mi slavimo kligakli. Ja kažem, znate šta, pa to je razdaljina, na primjer, Beograd-Stokholm. Sad kažete, neko dolazi iz Švedske, ako tamo pada snega, vi ste ovde u kratkim rukavima, onda kažete, pa da, to je normalno. A pazite, na okeanu je ta distanca gotovo zanemarljiva. Tako da, mislim, ta neku prognozu koja dobijete, ona se stvarno menja iz časa u čas i ona je na toj nekoj razdaljeni od više hiljada kilometara zaista zna ponekada da iznenadi. I iznenadila nas je mnogo puta. Srećom, ne toliko koliko je mogla. A koliki je to osmeh, kako su to divna sećanja i divne avanture. Nastavljamo priču posle reklama sa našim gostom, doktorom Milanom Colićem. Pričamo o putovanjima preko okeana. Tonus, visok sadržaj biljnih vlakana prirodnog porekla. Avantura koja traje. Pink Lady, mnogo više od jabuke. Festival morskih specijaliteta od svežih ulova jadranskih ribara. Dani Južnog Jadrana od 19. februara do 20. marta. Restoran Sant Andrea na Zemunskom keju. Let me teach you how to be single. The number one rule, don't get attached. Want breakfast? No, don't call me.
You really need to get that taken care of. It's like you've sat on a gopher. Kako biti solo u bioskopima? Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Toms, prirodan izvor magnezijuma. Krajem 2015. godine doktor Milan Colić sa svojim prijateljima prešao je Atlantik u jednoj velikoj regati. Prvi put pričamo o uzbuđenjima, pričamo o avanturi, gledamo neke lepe slike. A ja moram da vas pitam, ono što je u mom viđenju regata je jedna velika količina, jedan veliki broj brodova koji isplovljavaju zajedno. I tako je bilo i u vašem slučaju. Međutim, na ovim snimcima vašim koje gledamo, nigde nikog oko vas. Šta se desi? Kako se vi rasturite po okeanu? Zašto ne idete u grupi? To nije koncept. Pa, grupe su bile u stvari po... ajde da kažem, dužini i po nekom profesionalizmu i nečim čime se ljudi bave. Mi smo bili u nekoj takozvanoj otvorenoj grupi, ajde da kažem, da je nazovem na taj način. Najpre su išli najbrži i najveći i oni su nas prestigli. Znači, evo ovako, ja sam smatrao uspehom svako stizanje na cilj manje od 20 dana. Prvaci i pobednici su prešli za 7 dana, pa ste istu turu. Mi smo prešli za 19 dana. Ali oni treniraju svaki dan. Oni poslednji su prešli za 28. Da. Znači, to je potpuno nevjerovatno. I mi kada smo se videli i kada su nas našli zvali, rekli, pa kako se vi to ne vidite? Mi smo stvarno stotinama milja udaljeni jedni od drugih. Ali kada smo stigli, pitali smo, i to su bile neki naši momci takođe u toj posadi, pitali, dobro, kako ste vi prešli 7 dana? Oni kažu, nismo mi hrabri. I nismo mi to radimo, to je naš svakodnevni trening. Mi treniramo za Rolex Cup. Znaju odličari šta je Rolex Cup. A kaže, vi ste potpuno neverovatni, prosto niste normalni, tako su se izrazili, jer niko od vas nema transatlantsko iskustvo i niko nikada duže nije bio na brodu duže od 3 dana, da nije video kopno. I usudilite se na ovakav put, niste ni pripremili brod dovoljno dobro. Znači, kaže, mi smo prešli Ferarijem, a vi autobusom, u tome razlika. Zato su oni stigli za 7 dana, a vi za 19 dana. Jeste li imali priliku da budete u kontaktu sa svojim porodicama stalno? Okean pokriven mrežama. Da, da. Postoje takozvani satelitski telefoni, a pošto često putujem po nedođijama, odnosno volim. Često koristimo satelitski telefon i bili smo obavezni da imamo satelitski telefon i onda smo se dogovorili tako da su nas supruge zvale u principu svakog dana u isto vreme po beogradskom vremenu. O, što je divna duga. Divna, eto. Bože. Jedna od retkih prilika da mogu da se vide oba kraja duge. Da, neverovatno nešto. Ide. Da, predivni su stvarno magični ovi snimci. Nismo rekli odakle ste tačno krenuli i gde ste tačno stigli? Mi smo krenuli sa Kanarskih ostrava, sa Gran Canaria, iz Las Palmasa i koristim poslovnu priliku se zahvalim našem porodičnom konzulu tamo, Jose Mariji, našem ambasadoru, gospodinu Danku Prokiću, koji su nas ispratili i mi smo, zahvaljujući njima, doživjeli veliki publicitet kao neko koji je došao iz zemlje koja prvi put učestvuje na ovoj regati koja se zove ARC, poznate kao ARC, odnosno Atlantic Rally for Cruises. Ovo je to, je li tako? To je to. Ovo je sam start regate koji nas i dočekalo nas je, da kažem, prilično oštro vreme, dosta jak vetar, dosta visoki talasi, ali sve je to trajalo dok smo se spuštali niz obalu Afrike, a onda kada smo kroz, da kažem, kod Zelenogradskih ostrava napravili zaokret i krenuli prema Karibima, vreme se negde stabilizovalo, ušli smo u te čuvene pasatne vetrove kojima su putovali ili koje već zovu još i trgovački vetrovi, jer su njima išli najpre Kolumbo, a onda sve trgovačke regate, sve trgovačke fregate koje su decenijama, odnosno stotinama godina prolazile i trgovale robom, išli su istim tim vetrovima kao i mi sada. Evo stižemo na cilj. Prvi put vidimo kopno. I stižemo na Svetu Luciju. Da, Bože, koliko je lepo. Kad ste pomenuli Španiju, vi ste ovekovečeni u španskim novinama. Da. La Provincia, tako se zovu ove novine. Sad će videti naši gledoci. Kako ste uopšte dospeli u štampu špansku? Evo. Ovo je taj članak. Gospodin Jose Marinač je veoma
da kažem, uticajan čovek, nas je predstavio i rekao organizatoru da smo mi zaista prvi put na toj regati, a oni su stavili naslov Srbija i 40 ostalih zemalja na Atlantic Rally for Cruise, što je potpuno neverovatno. Jedna amaterska ekipa. Apsolutno. Ostale zemlje su, da kažem, nautičke vele sile, kao što su Španija, Portugal, Holandija i tako dalje, i neka mala Srbija, ali i 40 ostalih. Tako da to je bilo posebno i kod nas su stalno dolazili novinari, pravili snimke, pravili reportaže od nas. Ja mislim da su pola regate pitalo ko su uopšte ovi ljudi, kakav je ovo publicitet, ko su uopšte oni kad im se ovoliko značaje pridaje. Bili ste im simpatični očigledno i novi. To je bilo simpatično kad su došli do orbe, dobili smo na poklon granu od 70 kg potpuno zelenih banana. I te banane su u stvari bile fenomenalna ideja jer smo ih mi stavili, one su počele da zru i negde posle desetak dana su tek počele prve da se jedu, da bi negde između 15. i 17. 18. dana planulo 70 kg banana. A kako ste se vratili kući? Vratili smo se avionom i sa Svetelucije smo otišli na Martinik, a onda Martinik je praktično francuska teritorija, tako da je direktan let za Pariz i Beograd. A ko će brod da vrati čeka. Brod? A, ček. Brod čeka, nije poželjno i nije dobro da se vraća, jer sada je mora, da kažem, u ovom suprotnom smeru prilično opasno i riskantno. Mora da se čeka neki maj ili juni mesec, otprilike da se lagano krene i sprema se već jedna ekipa odavde da to sa velikim zadovoljstvom uradi. Rekao ste malo pre da ste nevezano za mora i putovanje i jedrenje mnogo putovali po svetu. I vi i vaš brat Miodrag, koji je nedavno izdao jednu jako zanimljivu knjigu, pa se nadam da ću ga uskoro tim povodom videti ovde. Putovanja su nešto sa čim, želje za putovanjima, to nešto sa čim se čovek rodi ili ste razvili to kroz život? Pa eto, moram tu da se zahvalim Miodragu, on je malo stariji pa me on povukao tim putem, ali smo zaista obojica negde od uvek voleli, bili veliki putnici, istraživači i sećam se nekih 80-ih godina kada zaista nije bilo ni pravih aranžmana koje danas imate preko turističkih agencija, niti se uopšte putovalo negde, obično su se moji prijatelji kupovali, ne znam, novi motor ili išli na more sa društvom, tako dalje, a nas dvojica prodamo sve moguće polovne stereo uređaje koje imamo ili već ne znam šta, rančeve na leđa, Indija, Nepal, kasnije ja, Amazonija, onda sam radio za humanitarne misije u Južnom Sudanu i tako dalje, kao ratni hirurg, pa se onda nastavilo putovanjima raznim kroz Afriku i tako dalje. Tako su ta putovanja, negde smo inspirisali jedan drugog i stalno putovali sve više i više. Posle vam postao generalni sekretar Svetskog udruženja za plastičnu hirurgiju, shvatio da je bio u preko 100 zemalja i samo dodao, ili 120 već tada bilo, i samo počeo da dodaje da bi na kraju svih 195 bilo ovek ovečeno u knjizi. Da, morat ćemo tom knjigom da se pozabavimo vrlo brzo, ali braća Colić imaju dve potpuno odvojene priče koje su obe toliko uzbudljive da treba će mi dosta emisija za vas dvojicu. Plastična hirurgija, druga tema, zapravo prva u vašem životu, to je vaša profesija, to je obojica se time bavite, vi ste zaista izuzetno poznati, mnogo radite i evo moram da vas pitam, mislim ono što bi svaka žena pitala, kako se kako se unapređuje plastična hirurgija vremenom? Da li će doći dan kada će moći da se rade neke stvari da se apsolutno nikada ne vidi, da nikada niko ništa ne zna? Ja mislim da je taj dan već došao za neke stvari. Praktično, mnogo je velika razlika. Mi smo, da kažem, počevši, ako uporedim našu praksu koju smo otvorili 89. godine, znači danas to je već 25-26 godina, nije sve to bilo kao danas. Prošlo je mnogo vremena, znači prvo je bio jedan pacijent mesečno, pa je onda prošlo mnogo vremena da bude jedan pacijent nedeljno, pa mnogo da bude jedan dnevno, pa sad ponekada ima lista čekanja, pazite, to je period 25 godina. Isto se dešavalo, ranije se za operaciju, na primjer, nose ili grudi, ležalo 7 dana u bolnici. Danas je to vikend procedura. Znači, mnogo je toga negde unapređeno. Kako se to desilo? Pa najpre, da kažem, hiruške tehnike su se završavale. A s druge strane, i tehnologija za medicinu učinila dosta. Danas imamo materijale kojima radimo i koji su toliko dobri i mnogo savršeni nego što su bili. Tako da možemo da skratimo to vreme nekog postoperativnog toka. Takođe, veliki je bio pritisak i pacijenata, da ne kažem i medija, i mediji su mnogo učinili, otvorili nam vrata da možemo da pričamo o tome, a pacijenti se interesovali. I onda smo radili mnogo na tome da skratimo taj postoperativni tok. Da neko može da posle nekoliko dana već bude ponovo u radnom modu, da tako kažem. I to, mislim da se taj proces neće zaustaviti. To će biti
Biće to sve bolje i bolje. Ćemo moći da kupimo večnu mladost nekada. Ja se nadam da ne. I šta bismo onda mi radili? U stvari je potpuno pogrešno ovo pitanje koje sam postavila malo. Primenjala se i psihologija pacijenata. To što sam ja vas pitala, da diskretno, da niko ne vidi, da niko ne zna, mislim, to je za neke male stvari. Ali sada je psihologija pacijenta potpuno drugačija. Ranije su svi sve krili. Sada prosto kao da žele da se o tome zna, svi najotvoreniji o tome pričaju. Neki vole i da se baš vidi. Tako je. Da. Znači, ranije zaista je bilo to i većina pacijentkinja dolazila krišom, ponekada noću, ponekada maltene ono maskirani kapeši širi i tako dalje. I velika većina je bila ta koja je žela to bude što bolje, što prirodnije, što prilagođenije, da se to ne primeti i tako dalje. Danas je ta grupa negde prepolovljena. Da nije u manjini, ali ja da kažem prepolovljena. Danas se prati, ja mislim, sve što negde kreće sa zapada, pre ili kasnije dođe kod nas. I ne znam, verovatno su mnogi primetili, pa im možda nije bilo jasno, ali ja ću probati da im dam odgovor kad vide da su Amerikanci sa onim najbeljim zubima mogućim, jer kažem, sve to kreće iz Amerike. Zašto? Ja ih zovem A1 boja, ne znam da li se zaista zovu tako. Ali oni voli da se vide da je dat novac. Ne mogu da zaboravim našeg kolegu koji je sa suprugom, eminentnom američkog plaćnog hirurga, koji je sedao sa svojom suprugom na jednoj večeri zajedničkoj, gde je ona, kako mi to kažemo, pretegnutog lica u potpunosti. Znači, vidi se da je to urađen facelifting. Ja se nekako na kraju okrenem, pitam, izvinite kolega, malo je ovo, čini mi se. Zašto? Pa to treba da se vidi. Pa to tako treba. Znači, pacijenti žele da se vidi da su dali velika sredstva za te uslove, pa naravno i za naše, da su izdvojili, da su se trudili, da su platili i treba to na kraju da se vidi kao, ne znam ja, neko materijalno dobro, tipa automobila i tako dalje. Ja se lično ne slažem sa tom logikom. Pripadam ovoj nekoj starijoj generaciji gardi gde i prva moja rečenica, uvek znaju moji pacijenti, je da li želite da to bude prirodno. Sad već pitam kako želite. Jer već doživljavam odgovor i ja kažem da li želite da bude prirodno, kažem zašto? Hoće da bude baš ovako, da svi to vide i tako dalje. Šta je za vas vrhunac estetske hirurgije? Ja imam običaj da kažem, i važi među nama jedna izreka koja kaže naši dobri radovi se ne vide, naši loši radovi se vide. Ja se držim toga. Pokušavam da se ti radovi ne vide. Volim kada dođu pacijenti i kažu, eto, pitali su, ja što ste se nešto osvrili, što nešto lepo izgledate, a da se to ne vidi na prvu loptu. Ja prosto to volim da to tako bude i sledit ću tu školu do kraja. Da. I šta najviše traže pacijenti sada? Za kraj moram da pitam. Menjaju se trendovi? Menjaju se. Kao da silikoni više nisu, mislim, dobro, u nekoj kategoriji koju viđemo po novinama, jesu, ali vraćaju se, da. Ne da nisu više. Oni više nikada neće, to se nikada neće smanjiti. To je trećina naših operacija. Te operacije će brojčano, verovatno, pretpostavljam, rasti. Ali je prošla ta neka moda gde se traži da to bude što veće i što veštačkije. I ja sam zaista zahvalan. Također znaju pacijenti naši da znamo ponekad i da odbijemo. Znamo ponekad da kažemo, oni vas, ne želimo kao umetnici koji žele da se potpišu ispod slike kojim se ne dopada, tako ne želim da stavim svoj potpis, a da znam, naš posao između ostalog i predviđanje, da predvidim da će taj rezultat biti loš, naročito ako u pitanju devojka, mlada osoba, a znate da traži neke iskrivljene rezultate koje će kompromitovati i našu struku, a verovatno i njen izgled. Možda će se kajati ili bit će kasno. Da, jesu estetski hirurzi mađioničari na neki način, ali ne treba da prave ljude na čuda, što se nekad dešava. Potpuno se. Da. Hvala vam, doktore, na ovoj divnoj priči i hvala što ste nas vodili na ovo putovanje. Ovo je retko čovek ima priliku da vidi. Divno što ste podelili to sa nama. Pa se vidimo uskoro. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala puno doktoru Milanu Coliću. Pričali smo o jednoj fantastičnoj regati, o tome kako čovek može da nađe zadovoljstvo u nekim neverovatnim stvarima, među kojima je i adrenalin, ali eto malo i o estetskoj hirurgiji. To je jedna od onih večitih tema koje nas zanimaju, pa ćemo sigurno nastaviti jednog dana. A možda padne još neko putovanje. Vidimo se ponovo sutra u 3 tačke na N1. Doviđenja.